ja i moj verenik. Da. Moj zaručilac. Došao sa Slovenije. Jer To, tamo, tako te voli. Da. Znači idemo ovdje. Kako lijepa Budva. kako lepo muriši. Evo neki tvoj prijatelj. Može? Neki tvoj prijatelj. Dobro. Ovako i ti. Ovako bi i ti uradio, bez problema. Ako bi se bučne? Ti si ne stavio. Ne. A? Nema kopalke. Nemaš ili imaš? Evo, imamo u kuferu. A pošto ih nisu? Pa imamo ih u kuferu za 5 minuta. Možda idem gore dole, svaki čas. Ništa radio? Kako toplo sve sad? A? Da, još tek je 10, bit će posle još. Tek je 10, a već se kupaju ovdje. Idemo u zeleni gaj, pa se mislim da ovdje imaš cevačicu. I pišta. Ne, sam učio se rad. Dobar je ono, sad je to teško, mada čulo sam da nije. Dobar je, pa i dobar je Balša bio Tako da, prava smrti se treba zim, ono, pametno. Nema problema. Ne, ja? Ide čamac tako, on ima ono, ko čamac ima tako, spode, da je rida, ne? Mislim, blizu je to, ali mora da popričamo. A do kuda idemo? Do Starog grada. Do Starog grada. I u Stari grad. Možemo. Ili ako se snimiš negdje nešto. Dobro. Lunchtime. Lunch time. U 12. Gotovo. Gotovo. Bravo. Super je. Hvala, drago mi ste zadovoljni. Hvala. Baš isto smo došli. A zadnji put kad sam išao ovdje, mislim da moja verenica. Bila sam samo tvoja djevojka. I bili smo godinu mlađi. Trg pjesnika. Šta si vidio? Da. Ne. Hello. Okay. Yes, perfect. Thank you. Znaš šta ja pričam po engleski? Svi misle da Ne, si. sad sam, kad idem van, razmišljam šta ja pričam po engleski. Meni si... Pa stvarno izgledaš i po stilu i po ponašanju. Kulturan. Kao onaj moj Amerikanac. A, ovdje smo išli zadnji puta, ne? I sad ne, meni je ovo, kad sam kupio sat, mi se sviđa. Nije ti cheap shit mali, sa gline i to. I nisi štedeo. Ja ne, če se mi sviđa, je plati.
Čvrsto je bukve. Šta će? Kakva služba? Ej, to je, ovdje je kraj, idemo sad nazad. Pa da, Onda se okreni i idi. kada se slika? Imam ovdje onu jednu tvoju sliku od pre godinu dana. Vidiš, godinu dana je prošlo i od tada i nijednom se nismo ni posvađali čak. Poslije su bili moji brat i snaka 15 dana. Oni su bili razočarani, ne. A poslije su bi tamo u ulici? Poslije nas su bili... Oni su bili isto u neki kao... A ja, brat i snaka, mislim da si mi rekla već. On je bio nešto... Ja, šta kaže onda, brat? Kaže, kao Indija je. A ja. I onda kažu, eto, bune se sad zbog tih Arapa, a na što sad liči mislim? Grota je stvarno ako... Za te ptice i to će to da im uništi, šta ništa.